enemies. Sad idem kući. Sidim, pijem kafu. Čekam da napravi no kilometar da ode odavde. I onda ću poslije da vedem Kjeru i da pustim. Sad će si on uvati na gore da... Da rije, da ide. Pusten je sam u šumu, bez mene, evo je pogodnik u ruku, na slobodu je, to je to, vidimo se u sljedeći snimak, ćao. Pustim smokjera, ide, kada ga puštim samo gledaj. Ja, dete ti jebe. Ajde. E, sad mora diješ sa snijega. Ajde, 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 ajde. Aj. Eto tu deri ove par. On si zamočuje, beleži si teritori. E, mora da idem snijega sve gde jebe par. Otišao pa kad dođe na 20 metra da vidim da će ga laje. E, ide. Lako je dotidneš sa skjera koji ide. Gdje je Rio Taze? Dođi, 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 dođi. Ajde ovamo jebem. Dođi, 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 dođi. Ajde, tu, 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 tu. Uf. Jebem ti telefoni i sve. Da. Kaži. Dobro, kaži. Nemam, brate. Nemam. Ajde, ništa ne mogu da pričam, ja sam u planinu Skjerovi. Zove me večeras pa će pričam. Ajde, čao. Ajde, ajde be te kerute, ajde. Ajde. Ajde, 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 ajde. Ajde, jebem te, veste. Ajde. Sve je. Ajde, to. Ajde, lesko. Ovo je trak 2 sata star. Ajde, kreni. Ajde, ide pomalko. Ali neće, neće. Lako je sa šilju dotidneš. Sve. Mora sve da ja prođem kuda je svinja prošla. To. Se gure ovdje po ovoj gusto, cepi se, butaj se. Ono, neće, ti nastavljaš destano. On kjer ide smoker, ali sam neće. Takvo šuntavo. Promaši trak gore. Daj, lesko! Daj, ove parko da prošao. Daj, lesko! Hajdi! Šljuka kude sediš, a nije cajka. Hajdi! Ajde digni srnu ili šakala da tu tepam na struju pa da te jebem u stanca. Toj će digneš, ali prane smeš da tereš.
deve par de sve iz Rio. Gde li stoji onoj šunta ove bamule? Ajde, dođi, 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 dođi. Kako promašuje trak, dete mu jebem, neće da ga prati. Ajde, mora priđem do svinju stanu blizu da vidim da će gulaj. Makar kad sve izdrilo. Ajde, lesko! Par je sad njeg dugoj dolinu. Ovo je gusto se nabija. Uf. Tačno mi dođe da ga obesim. Sve da ga otkažem smog kjara ima da ide u svet. Dođi, lesko! Dođi! Bra! Če deš koske? Ajde! Ajde, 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 ajde. Ajde, ajde. Ajde, tu, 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 tu. Ajde, tu, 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 tu. Baš da je izrio lepo. Ajde, ve par na 20 metra, ustate. Mrtva jebe tvoja. Za tebe se ne isplati da dovodi već čovek. A ne se isplati ni ja što ovoliko propadao vodeće. Ajde. Dođi, Gicko. Jele, jele. Eđi, eđi. Dođi, Gicko. Dođi, Gicko.